Radovan, poštovanje, hvala na gostoprimstvu i hvala što ste nas dočekali ovdje u vašem domu i hvala na želji da razgovarate sa mnom, sa nama. Hvala je Bogu. Te ste vi došli, te je vas Bog doveo. A ja se zovem Radovan Šunderić. Rođen sam po novom datumu, u stvari. Rođen sam na Sveto Preobraženje 19. A upisan u dokumentima 20. Onda je bilo, ne kad se rodio, nego je bilo kad te prijavi, pa se možda prođe 5-6 mjeseci prijavi, tada se dođe. Znači, rođen sam 19. po novome, a međutim oni su mu pisali 20. kad tako prijavljen. To je odavde Sremeća, gdje je to otprilike oko 5 km odavde, gdje mi je kuća bila, stara kuća. I ovdje sam došao 60. godine. I 60. godine, kraljem 60. godine, ja sam počeo dolazim u Sveto Preobraženje. Ali nisam dolazio onim putom gdje za kola bilo kamenito, nego sam išao tamo ono kroz šumu gdje ona staza imao tu. Tu sam došao. Međutim, velike sam probleme ja imao. Ja sam fotograf od 67. godine, tako nešto to je. Da, jes. A kako ste dobili prvi fotoaparat? Kako ste se zainteresovali za to? Nažalost, to je prvo, nije nažalost, nego sin, ovaj mlađi što mi je u Čačku. On je imao smjenu 8, ali za njega. Ali njega to ne, toliko nije interesovalo. Međutim, ja sam prešao na taj aparat i prešao sam da fotografišem. Imao sam velike probleme u tome. U ondašnje vrijeme, na primjer, mene oduzimam fotoaparat. Oduzimam praćan. Da ne smijem da fotografišem ja manastire, manastirsku slavu, crkvenu slavu. Ja sam fotografišao normalne svadbe i ispraćaje i sve to. Ali sam bio vezan na pretpostavku. Kako sad ja treba zaradim da fotografišem crkvenu slavu, da zaradim pretpostavku 10.000. A vamo na svadbi 50.000. Ja radije idem za ono za 10 nego za ono za onih 50. Ali sam to sam proganjat u stvari bio. Da se zahvalim Bogu prvo, pa onda ocu Venjaminu, mati igumani Sretenskoj Minidori, Žičkoj igumani Jeleni i onda i ostalima. Uvijek sam imao podršku. Ja, sve mi je nuđeno da budem prebogat. Sve mi je nuđeno samo da mi prebogat. I stan, četvrsoban stan, sve sam to dobio. Ali samo da se od Boga odreknem. Međutim, ja kad sam postavio pitanje šta je, da se tiče religije, a šta je ta religija? Ja sam znao šta je religija, ali mislim šta se tu ono, da se odreknem slave Boga. Ja sam to sve odbacivo, ali sam uvijek imao podršku od monaštva, pogotovo od oca Venjamina. On kaže, ako treba da jedemo koru hleba, jesemo koru hleba, ali Boga se ne smijemo odreći, ni ja, ni ti, ni niko. Ja sam svi njih si poslužao, hvala Bogu. Znači, bogat sam, kako da kažem, verski sam bogat. A ovako, materijalno, nisam bogat, siroma sam. Htio sam sada da vas pitam, kako izgledalo vaše odrastanje i opet da se dođemo do fotografije, kojih se slika vi sećate kao dečak, kao dete? Koje slike nosite vi iz svog detinjstva? I opet rekli ste, sad mlađi će slušati ovo, kakva je to vrsta pritiska i od koga ste trpili pritisak to što fotografišete manastire, monahe i ostalo? Od one vlasti koja je bila. Bio komunizam, faktički i sad je komunizam, ali onda je bio zrivo komunizam. Znači, mnogo sam proganjat, ali sam sve to ja izdržao. Primjer radi, ja sam idem obrijan. Međutim, posle kad sam otac i mjena po blagoslovu, kada puštim vrkove, ako ne ješ bravu da noći, ili pusti bradu pa ono je krati na vremen da bude dugačka brada. Međutim, ja sam dobio od potpredsjednika, koji je sad, nažalost, to je komšija moj, on je sad u penziji, on me naredi da ja dođem u opštinu. Ja odim u opštinu, šta je kada treba da ti dadimo pare da pakovanje žileta, kutija, sela i da budeš obrijan. Prušao sam još vidio, ja sam pokratio, ja puštim rate, on mene kaže, da te vidim sutra obrijanoga i mnogo sam proganjat što su mene monaštva Sretensko, oca Venjamin i celokupno su monaštvo. Znači, redovno su dolazili kod mene, međutim ja sam tu proganjat. Zbog čega ja primam, da prostite sad što kažem, zbog čega primam tiče ove čupavce, one čupavce.
Ja kažem, to nisu čubavci, to su sati na zemlji svetitelji. A on kaže, ja sam ateista, ti šta si, ja ne znam, a ja sarađujem sa koji nije ateista, ne sa koji je ateista. To sam, ja sam to odbio, sve to normalno, pa kad je bilo postavljeno bombardovanje ovo. I sad, umjesto treba da bude van sela, to negdje postavio ovdje, ja neku parcelu imam u toj središtu. I oni to postave, na inače sam ja verujući. Tu sam imao probleme velike, čak me prijavila u komšija, taj potpredsjednik što je bio, da sam ja u stvari agent američki, da sam ja fotografisao pa da dajem tim agentima tamo. Međutim, mene dođe, oduzme fotoaparat i kaže, u stvari za poljoprivrednici Slatine koji je dežura ovdje, i kaže, mi znamo ko si i šta si, ali si prijavljen da si ti fotografisao to i to, i mi morate uzeti aparat da radimo film. Ja njima kažem, ljudi ovdje, imam samo tri snimka, šta je bilo, nije važno. Ebe, samo, nemojte osjećati film, znači tri snimka odbacite, a 36 snimaka, 30 snimaka, oni ovdje otišli u supu, uvatili i stresili ceo film. I oni su me to vratili, ceo film, aparat, kaže, u redu je, sve nije ono što je ovaj ti prijavljen, međutim, ja nisam to ni pojma imao, koji agent, da ja radim to za ti. Tako da sam, onda radio sam jedno vrijeme u fabrici hartije, tada sam pionista u stvari. Međutim, uvijek sam nuđen da budem, da se samo dok vera i Boga. Ja sam odbio, ja nosio sam majicu sa ne grbom što nose četnici faktički, nego grb crkveni. I mene pravnica u fabrici kaže, posle Šunderić kaže, Šuco, šta ti je to na prsima? Tako, grb crkveni. A što će ti to? Što to ti nosiš? Pa sam Srbi. Pa ja sam Srbi, to ne nosim. Onda ja kažem ono Poslovića, evo otac za obo kad je išao vozom i onaj slučaj. I vo je rođen u Srbiji, ali je vo. I ja to odgovorim. Međutim, ja kad sam me sve to odbio, ja samo ako mogu radom da dokažem. A ne da sam podobnosti. Međutim, onda stavio na nju rad. Oni me uvijek mi smanjaju platu. I sad ja 4 člana ne mogu državama od te plate. I ja zamolim ovdje kod oca, nije kod oca, nego kod majstora, fotomoca, možda vi znate. Ovdje, kod njega ja njemu ispričam sve što je u pitanju. Rekao, ja ću da radim vamo, da ne bim, jer se svaki računao da će da propane društveno, privatno, ali društveno da je kontra ispalo. Međutim, ja kažem, moco, tako i tako, ispričam sve. Kad sam ja slobodan, ja ću da plaćati, da mi neko zamenjuje, gdje ima svabe, gdje ima ispraćaj i manastirke slave obavezno, ja ću da to fotografišem. Ovo mene kaže, imaš ti želju da budeš fotograf. Želja mi je, nema kud, je buvuk pa fotoaparat. Međutim, on kaže, ako imaš želju, kad god imaš vremena dođe u kod mene, ja ću te napraviti da budeš ne profesionalni, nego će biti jači možda u zapadu tebi kao fotograf. I tu sam se ja, i onda ja kad vamo umanjeno, vamo dobijem, tako me je Bog spasavao, te nisam što kaže, nije oškolovao sam dvoje djece, nisu gladni, ni oni bili, niti ja. Sad o slikama djetinjstva, koje pamtite slike iz vašeg djetinjstva, koje godine ste vi rođeni, kako je izgledalo to pre dok je sve bilo, da kažem, očima djeteta ste gledali, dok je sve bilo bezazleno i bezopasno? A u to vrijeme, mislim, ja sam rođen 37. Posle normalno, sad sam imao valja brat, zaratilo se, bio sam valja 5 godina. U to vrijeme to je slučajno bilo da se ti fotografišeš. Mm-hmm. To sam prvo otišao kad je bilo da se fotografišem, prvo kad se fotografišem sa porodicom, kod moca. Mm-hmm. To je prva fotografija bila, sa djecom je na kompletu. Jer nije onda je bilo niti ti fotografa, toliko bilo malo i to sve. A vaše djetinjstvo kako je izgledalo? Pa moje djetinjstvo, u proseku da vam kažem iskreno, trnovito bilo. Mm-hmm. Samo me nije kamen u djetinjskim mjelom. sve drugo, ali sam sve od pomoć Božije i monaštva, sveštenstva, sve sam ja to izdržao faktički. Jer sam sa sve, nažalost, i sa strane rodbine ja sam, što verujem u stvari, što sam bio s Bogom. A ima dva svijeta sam imao, oni su bili koliko komunisti. Otac nije bio komunista, jes. Tako da ja sam pozdravio, kad sam ja puštio bradu, taj stric, će da ne pojede živoga. Gdje se tiče tičino jedna, te ovo, se ono, pa ja nosim bradu, Boga radi, ne četnika radi. Nema pojma. Tako da sam, cijelog života me bio trnovi put. Ja sam zamisliti se odavde, minus 17. Ja sam odavde, na Svetoj liturgiji, u Svetom prebrženju. A minus 17.
Peške odavde? Ispod Nule. Ja odavde krećem i ja sam tačno na vreme. Leti isio sam motorom, čak jedno vreme sam jedan puta pošao peške da ide. Pa se me preuzimali su me, neđe neko, ne je bila kola boliko, preuzimali ovde. Ali nisam nikako zamislio da mi je to teško. Zamislim, minus 17 je Slatine polazi, moram da ustajem u 3 sata i da krene autobus ovde, odavde, postao u Čačka i Čačka ponovo prevoz. A leti sam išao motorom, tako da leti nisam imao problema. A zimi sam imao, ali nikad nisam posustao. Da li je 21 stepen ispod nule, da li je 30, da li je 17, ja sam uvek išao. Tako da sam, faktički moj život je bio trenovit. A sad hteo sam da vas pitam, izvinite, sad kažete da vaš otac nije bio u partiji, da ga nije to interesalo. Dakle, vama vera, kako ste vi ušli u veru? I je pamtite možda neku babu ili nekoga da je bio u veri? Ste vi ušli u veru? Imao sam očeva majka. Otac je bio verujući, ali nije toliko išao u svetinje. Išao je verujući, ali nije išao u svetinje, ali nije ono, kažem, kao što sam ja krenuo i idem mali godin. Ali njegova majka bila jako verujuća. Baba moja i opet komšinka, jedna pored puta, neko to je nek Isto Šunderić, u stvari majka jednog doktora, Đorđe se zove, on je sad u Užicu, sad je u penziji, u stvari doktor. I ona je bila jako verujuća. Onda ja, crkva nema bliža u Lacu, znate gdje je Laza, verovatno. Tu je bila najbliža crkva, bila i ovdje u Žaočanima. I ona se, ta njegova majka i moja baba, dignemo se i dođemo. Bilo opet prednici Lac još dalje nego ovdje, bilo bliže. Tu smo dolazne vreme, uz mali, kao dete u stvari. Tako ja sam to prihvatio. Tako da i otac bio jako verujući, a nije rešio toliko redno manastire, daljina je crkva i to sve. Jel pamtite neke priče vaše babe i tih vremena kad su oni bili mlađi i ta svedočanstva vere, crkve i kako je naš narod u jednom trenutku nosio veru i zašto vi mislite da je odbacio u jednom trenutku veru? U tadašnje vreme je bio narod mnogo pobožniji, faktički možda nego i sada. Tako da je jako pobožan bio i uvek, na primjer, ti sad sedneš, te sa bakom sedne i on mene, dijete, samo u Boga veruj, ne boj se ništa. Tako i se moj otac kaže, Boga veruj, deli se Boga, a neš nikad propasti. A ako budeš zamislio da ćeš da veže zemaljsko, da Boga nema, propašćeš na kraju, neš u početku, na kraju propasti. Tako da si uvek imao savete od tih starih osoba. Savete da budeš uvek s Bogom. E, posle kad su komunisti zavladali, posle već je drugačija stvar bila. Moj otac je bio, nije bio nikog partiji, međutim, bio je faktički ne zbog četnika, ne znam ovog onoga, ali je bio verujući zbog kralja. Bio je verujući, međutim, onda on upisivanje bilo onda, hoćeš i u partizane ili četnika, četnici veruju Boga, a komunisti ne veruju. Ali to ništa neće da bude dalje, to će biti tako. A kad strana dođe napada Srbiju, mi ćemo svi to da radimo. Međutim, kad je to popis završen, onda je ko je verujući proganjat sa strane komunista, normalna stvar, on je proganjat. Što bi, onda je moj otac stavio, on čim noć dođe, on radi kod kuće, čim dođe noć ide u šumu, neki zabran imao, tu je noć evo. Znači, nije čevo više ide ni čed, ni tamo, ni vamo, ali jel bi oni koji su otišli proganjati. Tako mi je vreme bilo u stvari. Tako je vreme bilo. A kako opet vi vidite sad, eto, imali ste prilike tih starih generacija i babu i dedu i oca i sve, opet nekako sad u današnje vreme deluje da nam je svega malo i da je i malo kvadrata u kojima se živi i malo auto treba bi bude i bolje i sve. Kako se uči ta blagodarnost Bogu, kako ste vi osvestili da i ovako u skromnom domu gdje sedimo sad ovdje pored šporeta, da budete zahvalni na Bogu, a opet i vaša porodica i vaša deca, vaši sinovi da budu zahvalni na tome? Pa da vam kažem, u proseku je, ima mnogo koji su zahvalni, ali u proseku je nezahvalan narod, u proseku. I sad, na primjer, ti ako ideš redovno, ideš redovno u crkvu i to stvar, pa kaže ti, na primjer, oni kažu, da kao kako da objasnim, da kao da te zaveli, kaže, da idemo u pogreženje, idemo na sire direktno, pa sam posle bio glavni fotograf Fratke Stefana, kad je ustoličen posle njega, on je mnogo pisao te knjige. I onda kad sam počeo sa njim sarađujem, on uzme knjigu, a kaže, brate, ovdje vidiš šta ja hoću. I on uzme knjigu,
I onda piše, onda Krevo ovdje piše ovo. Ali ovo nije tačno, jer će sutra mi oputujemo. On će kazati da je ovo izmišljeno po napisano. Pa prevrne list sljedeći na sredini fotografija. Ovo je prava istina, ono što, da ne može niko da kaže da je, da je ovaj, da to nije tako. I tu sam sa njim sasrađivao do smrti njegove. Hvala Bogu, tu si, i tu sam, i tu mi je Bog dao. Imao sam, da nisam faktički gladni, porodni, nismo gladni. To je važno. I kada prvi put saznajete, kada ste prvi put vi popeli u ispocin Svetog Save, kako je to tada izgledalo? Koje godine ste prvi put izašli? Da vam istino kažem, ne mogu da vam kažem tačno kad. Uglavnom, kako sam, ja sam znači 60 godina počeo idemo u Sveto Proženje. Normalno, posle sam sve češće i češće išao. Kad sam prvi godine otišao na ispocin Svetog Save, to ne mogu da sjetim kad. Uglavnom, posle tih 60 godina, kad je to gore bilo, ja sam to išao, kako da kažem, kao da idem negdje, ne znam gdje, ne mogu da opišem tu radost. I sve dok nisam došao do godina, bolesti godine, sad da bi izašao, normalno ne bi mogo dalje držim. Ali sam sve to išao, od tada sam krenuo, normalno po svetinje, sve išao sam na Svetu Goru, na Svetoj Gori 89, 90, tu sam bio tri puta na Svetoj Gori, zadnji sam bio 15 dana. E posle sam trebao da idem ja i još jedan moj brat, neki Boban, Slobodan zvani, upokojio se. Trebali smo da idemo kao sutra da vadimo vizu, da idemo pa da budemo nešto da im pomognemo tamo. Međutim, toku noći je zapaljen Sveti Hilandar i onda nismo ni išli. Tri puta sam bio. A volio bi sad malo duže da pričamo o isposnici, zato što nam je to i neophodno za ako Bog da da radimo taj dokumentarni film o obnovi. Sad evo, hipotetički zamislite da sad vi nama treba kažete iz aspekta vas tada istoriju isposnice. Šta su vama tada pričali, kako isposnica tada izgledala, koje su priče bile tada o vladici Nikolaju, o bogomoljačkom pokretu i sve to. I kako je tada izgledala isposnica i ovo možemo poslije pokazati fotografije kako to izgleda sada, da čisto vidite tu neku razliku. Ali eto, taj neki historijski moment, ako biste mogli da nam kažete šta su vama tada pričali i šta su pričali o vladici Nikolaju. Velika je priča, mislim priča na svetom vladici Nikolaju. I Patrija Pavle izodio gore, vladika Stefan izodio gore. Kako da mi ja to mogu objasniti sad? Mislim, ja kao ja, a i ostali su koji su tu izodili, kao da je tu u stvari Sveti Sava uživo. Kao da je, kad prilazim da celivam tamo ikonu, čini mi se, nije čini mi se. Mene dolazi da je to Sveti Sava kao što gledam u tebi, u vas, kao što gledam. Znači, velika je, kako da kažem, to je velika ispozicija, velika svetinja nad svetinjama. Ali sad druga je stvar, ko kako ceni, inače, to je svetinja nad svetinjama. Ispozicija Svetog Save. Onda je dobro, sad je to preuređeno normalno, ali kako je bilo nekad. Kako je nekad bilo, kad sam ja počeo krenuo da idem, to je opet mnogo nešto urađeno tu. Nije uopšte, nema sličnosti ni ono ranije pre mene što je bilo i sadašnje. A sad da ne govorim, sad to je već, to je sala vjerojatno upravo urađena. A vi ste 72. godine tu fotografisali kada je pokojni patrijarh, tada vladika Raško-Prizrenski Pavle, osveštao ispocnicu sa vladikom Stefanom. Da. E sad, volio bih mi da nam prepričate taj dan, kako je to izgledalo, jer na primjer, evo sad mi mlađi, pa bude nam teško da se popnemo, nije baš lagano gore. Kako je izgledalo vladike kad su se pele gore i šta su oni tada rekli? Šta je rekao, jel se možda sećate nekog komentara patrijarha Pavla, šta je on tada rekao? Patrijarh Pavle, on je izašao i sišao, kao ptica. A vladika Stefan, teško je izašao i teško je sišao. Njega su na polovini puta, držali su ga jedan od drugog od on. Tako da je sišao, ali jedva je sišao. A vladika partija Pavle je sišao kao ptica, odlećao i kao ptica se vratio. Ali je, kad je bilo sve, si vladika Stefan kaže, hvala Bogu, izdižao sam. A nije stvar ni o čemu drugom, nego Sveti Sava me iznio. Jeste me vi malo vodili ovo, a mene Sveti Sava diđao, kaže opet sam ja sam uspio. Jer on je bio puni, znaš, on je bio puni i to, a vladija partija Flavle, bilo što kaže 30 nas. Tako da lagano sve bilo. Ali su prezadovoljni bili i Predrag Pavle i vladika Stefan, prezadovoljni.
Nema niko da je zakukao, neka je, znaš te, ovo teško. Na primjer radi. I ja sam jedno vrijeme, pa dok nisam ja uvikao i to. Na četiri, ideš, penješ se sa rukama i sa nogama. Tako izađeš i tako siđeš. Ali niko nije, ko je izašao gore, niko nije kazao, znaš šta, ovo je bolest srčana. Sve to kad siđe dole, prepuno radosti i želje. Znači, koliko bez obi... je ljudi tada bilo? Koliko se popilo gore? Pa bila je grupa. Grupa je uvek bila. Uvek grupa velika bila. Bez obzira. I posle kad sam imao fotografije tu i to sve. To je velika grupa. Ja sam posle kad sam počeo fotografišem. Kažem, ja sam fotografišao to osobe, žene pogotovo. Ide na nogama, ide na rukama. Ja sam sve to ja sam fotografišao. Hvala Bog, to mi je Bog dario. Nije stvar što sam ja tu stekao, kako da kažem, da sam živio od toga. Stvar je neveća što sam ja uvek bio sa Bogom. Uvek. Znači, rekao sam minus 17, a ja peške od ove krenem u sve to probavljenje. Nema zime, nema ništa. A jeste nekad, mislim, vjerojatno jeste pričali, pa bi volili taj moment da se dokačimo sa monasima i sa prijateljima. Odakle, mislim, jasno je osjećaj nas Srba prema Svetoj Savi. Ali odakle to, baš da tu u isposnici imate toliko jedinstven osjećaj da je on sve prisutan u datom momentu? Jeste nekad pričali sa monasima i odakle ideja da tu baš bude isposnica Svetog Save? Sad to Bog zna. To Bog zna. Inače, svi koji su gore bili, niko, rekao ja, niko nije zakukao da mu je teško. Svi su, inače, ne samo ja da gledam kao predstavno vidim Svetog Save, nego svi su jednaki bili. I to je bilo, kako da kažem, ti kad se namjestim gore da ih fotografišem, to je bilo ta radost, ne more se opiše. Znači, ne bi mogao niko da plati to, tu radost koja je bilo. Kako se osjećali, oni svi koji izodili. E sad ljudi, ovi što izod ovi, kako, da li oni takav osjećaj imaju, nemaju to sad, to ja ne znam u stvari. A onda odnešte znam. I puno s apetitom. Niko da siđe, da se vrati iz isposnice bez fotografisanja. A ja nisam cenu ljudo, nikad nije me za cena ljudo, koliko mar, da ne znam, i danas iz tog 40 nešto godina sam radio taj posao, nikad nikoga ucenio, i na svadbi, ma gdje da je bilo, koliko tebe nije mnogo, meni nije malo. Teo sam samo da vam pokažem par, ako, ja ne znam da li sad imam sa vama slavu iz drona i to da čisto pogleda čovjek, da mu pokažem par, da vidite kako sad to izgleda. To je sve gore. Aha. Evo, pustite ove lione! Djeca, pogledaj djeca, kako se penju. Kako se pustite penju, mrtve da sakranju svoje mrtve. To je vera. To je vera. Ja lako je ići kad ono lepo sa, kad vidi. Ali ne puštajte Dalibora. Da li će dati Bogu da izađem? Hoće. Ajde, na proleće ćemo mi da vam pomognemo da izađemo lagano. A šta im? O, gospode, slatki višnje. A ima li lepše mjesta da strada? Najviđeni! Ovde danas, ja garantujem svoje što... U steni i ovoga krštenja. Da, da. Se okupili najviđeniji iz Srbije. Jer ih je rado vidjeti. Bože, Bože. Ovo je narod. Najviđeni! I to je bitno se pove. Znači, stočić, možete se postaviti stočić. Sve, gledajte, evo krštenje. Imaćemo danas krštenje, 15 do 3 je posljednji uspon, se penjamo, znači 15 do 3 gore da budemo. U 15 do 3 će Sandra da se u Hristo obuče. Pogledaj posao. Tamo smo isto zaboravili, jer smo bili mali pa se nismo ni čuli to. Vi koji se u Hristo krstiste, u Hrista se obuko smo. To da mi je neko pričao, to da će to neka biti tako. Ima li nečeg jačeg od večnosti? O, brate. Mar ja ćeš da od gospod? Ema, naravno. Ču 15 do 3 gore, otprilike, da budemo svi. Namestit ćemo se, raširit ćemo se, pomolit ćemo se. O, gospode, hvala ti. Da i Sandra sad, evo nam je pitala skoro po kojoj se deda dala da se krsti. Pa nego šta nego će se krstiš? Jer i deda može da napreduje sad sa svojim krštenjem. Vi zadušite, odemo malo, trknemo rakitu. Zadušiti! Možda pripišeš današnje svoje djelo, svoj djelo. Ne leđimo kamen. Ne leđime nosi. Za svoj djeda koji je bio pogan, nadam se da nije. Kamen ne leđimo. Ali avanzuje. Da kaže, pa evo ima.
A, majko. Evo ima neko za njega se... A, Ima... Išlo je si i onda, ja to nije toliko. Nema pojma, to je toliko. Neverovatno. Da vam pokažem još par, gledajte. Sve na leđenju. Sad te staze su malo, znači još ti stepenice. Pa uradno isto stepenice, ali nego, ja mislim... i dalje kamenje sve, ali smo namestili ovo zbog bezbednosti sajle, da ima čovjek gdje da se drži, da ne padne i to. Da, da. Vidite, isto bebice donose. Da, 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 vidi dete čovječe. A, majko svi. Moja mila. Vidim samo da li imaš neki snimak gore. Da ne vjeruje čovjek. Da, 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 da nisam vidio tu, ne mogu da vjerujem tako nešto je. I to je već bilo, ja mislim, preko 15 akcija smo imali da toliki broj ljudi dođe. Toliki broj ljudi? 4-5 puta godišnje se iskupljava. Bože, bla. I sad da vam neko, ko što sam ja sad pokazao i slike i snimke i Otac Ilarion, ovo što ste vidjeli, da vam je neko tih 70-ih godina rekao da će sad 500 mlađih, starijih ljudi na jedan poziv odazvati se i voziti se 7-8 sati iz različitih krajeva Srbije, Republike Srpske, Crne Gore, da dođe tu da nosi pesak na cigle, šta biste mu vi rekli? To niko ne bi vjerovao. Znači, to niko vjerovao ne bi. To što je ovaj masa ljudi ovo. Da je neko kazao odnačno nama, mislim, kao se mi iz Olibor, nema pojma, da bi to neko poverovao. Svi su, rekao, svi koji su iz Olibor, to su bili stvarno vjerujući ljudi. Ali mislim da je neko rekao tako nešto, ne bi vjerovao niko. Pa slava Bogu, evo, mi to stalno komentarišemo. Mislim, ne, ovo je, znači, ja ovo sam vidio sad ovdje, ovo je nešto nevjerovatno. Nešto, nema, kako da kaže, nema reći da se kaže druga. Ja da nisam vidio, da bi ovako mi neko pričao. Ja bi kazao moguće, ne bi nijako kazao pa to je tako, nego moguće, možda jest, možda nije. Mm. Ali u sve to je prava istina. Imali smo čak i tu na steni krštenje jedno. Bilo je baš gore. Tih 500 ljudi, bilo je krštenje jedne odrasle devojke, gore smo, je bilo, svi smo prisustvovali krštenjima. O, gospoda, slavno. Krštenje je bilo gore. Da. I sad ćemo, evo, naš jedan brat trkač dobio je ćerkicu pre mjesec dana i ako Bog da, na proleće ćemo bebicu da iznesemo gore, isto i nju da krstimo. Hvala milom Bogu da je tako, da sam to doživio. Znači, doživio sam, dao mi je Bog da živim, da ovo doživim. Ja sam za svetinju, kažem, mene nije ni svetinju, muni 17, ja idem u proženje svakine, pa dokle puta, znači. Nikad mi nije bilo teško ništa, ali kad cveta svetinja, onda se ja rađam ponovo. To je za mene radost koju ja ne mogu da opišem. Ja sam izžetuva sam celog života. Za mene što je monaštvo za mene. Za mene monaštvo svetinja. To potpuno. Što kaže Otac Venijamin. Bog na zemlji je bio, Otac Venijamin bio na zemlji. Bog na nebo, a Otac Venijamin na zemlji. I tu bi dolazio i Otac Venijamin Nikola iz Rasije i Vaso je dolazio. Hvala Bogu i sretanja, svi su me posjećivali redovno i zato sam s Bogom i ostao. Ali Bog, znači da sam da se vezao za da ću biti sutra gladan ili sit, ako bolje da se veže vamo, da vidim sit, a ne što kao se jame, ako treba koru ljeba ćemo glođati, ali nećemo, ne smemo Boga napustiti. Ja sam držao ti reči, hvala Bogu, milo me, evo dočekao sam i duboku starost, kaže 80 i kusur godina. I sad sam ovo doživio. A ovo da sad, da nisam, ja za ovo ne bi znao. Pa slava Bogu, eto, me u toliko i naoša zahvalnost vama što ste tada izdržali, ali evo i sad i mi vas da ohrabrimo, ja mislim i sad evo, vi znate iz tog vremena oca Vemijanima, ja iz ovog vremena oca Ilariona, sa mladim ljudima dolaze nova krila vere i mislim da Sveti da. Sava i te kako se raduje svim ovim ljudima, jer ovo je toliko, sad ne govorim samo ja, to je I Otac Ilarion će posvjedočiti ovdje, ako Bog da, u budućnosti za taj film. To nije ljudski, to nije ljudski faktor. Ne možete vi sad da objasnite da neko prvo živi u materijalnom svijetu, da neko potroši svoj novac da dođe auto tu da se vozi, ne znam, svaki dolazak tu košta 50 eura. Pa onda da radiš, pa onda i mimo svojih obaveza da opet radiš, ali tu dođe i svaki put ljudi pitaju, meni na nedeljnom nivou stižu poruke kad je sljedeća akcija.
Da, da. Znači, ljudi traže da se ugrade, ljudi traže da se nadograđuju, ljudi traže da uzrastaju u Bogu. Da. I mnogo je to intenzivno, ali opet, trebala je jedna generacija da izdrži to što ste vi izdržali. E, mislim da sad ova generacija može da gradi. Da. To je veliko svedočanstvo. O, Bože, blag. Najviše smo, ajde kažem, između ostalog i zbog toga došli da vam pokažem ovo, da vidite, jer u taj naš dokumentarni film će ući i vaše fotografije koje jesu svedočanstvo nekog vremena i maksimum tog vremena. Ali evo sad ste gledali ove snimke, sad ajde, moderne su tehnologije, pa može i dronom da snimamo i iz vazduha i odavde i odande. Kako vam deluje sad svedočanstvo ovog vremena? I kako vam deluje cela priča? Pošto ovo nećete vidjeti na vestima, ovo nećete vidjeti nigde. Sa televizora pričaju da je sve propalo, da nema ljudi, da nema mladih. Evo da. Sad kad ste vidjeli ovo, kako vam deluje? Znači, deluje da je Bog na vrhu. Da je istina na vrhu i da Bog radi, što mnogi kažu, otpao ljudi od vere, ono. Međutim, to dokazuje drugačije. To dokazuje da se u stvari govorimo pravim osobama, da se prave osobe Bogu vraćaju. A da se ne bi vraćali, da ima noliko duša gore da izađe i ono djece da brde krštenje, znači to je čist, kako da kažem, to nije priča u stvari. To je istina, istina koju vidi čovjek svojim okom. A ovako sad, i da mi je neko pričao, ja sam, znači, govorim milijardu puta izašao, ali da mi je neko pričao da će ovako nešto da bude, ja bih kazao, bez obzira što sam i verujući, kazao bih to je nemoguće. A eto, vidiš, sad vidim svojim očima, ja to doživio. Znači, ja ne mogu da opišem danas i dan da sam ja doživio da nešto tako vidim neko svjetnije. Za mene, ispod Svetog Save, kako da kažem, život. Ali da ovako nešto doživim, da ne bi vjerovao da bi doživio nešto tako. To kaže, ja sam 81. godine preživio, 81. da preživio kliničku smrt. I da sam onda me nije Bog vratio onda u život, ja to ne bih vidio. Vidio sam ono što sam vidio, ali ovo sad sam doživio sam sad ovako nešto koje ne može da se ispriča. Ne može da se ispriča u stvari, ne da se ispriča ne može. Pa eto, to sad ste pomenula, to je jedno od većih, verovatno ako ne i najveće iskušenje koje ste preživjeli, jeste moment kliničke smrti. Kako je do toga došlo i došlo i koliko ste bili, da kažem, van sebe i kako ste se vratili? 3 dana sam bio. To je bilo 25. maja 1981. godine. Ja sam, kako da vam kažem, posle podne, u oko 8 sati, imao tu neku trešnju, udao sam neku jaknu bundu, prostora i malo da se odmori u 8 sati letnji dan, to je dug dan. Međutim, ja sam tu legao i ja sam tu završio. Onda je subloga je došla, našla me tamo mrtvoga. Onda je taj što vozio sam, nije on je slatnije bio, neki Miroslav Mirajac. On je došao i ja to ne znam, ja samo znam da sam tu legao i više ja dalje pojma nema to ništa. E, mene posle normalno pričao i supruga mi pričala, mene uvatio taj Melaljac, on ljudina bio, ali kad je vidio sam već mrta, uvatio me kao dete, bacio u sanitet. Jer sad u Slatini neki lekar, Miloš, umro je, nažalost, on mi je tu pregledao i kao ustanovio smrt. Kazao Miroslavu, on je čovjek završio, ali bez obzira, odvedi ga u bolnicu, neka pogledaj tamo, a sa njim je završeno. Međutim, kad smo otvorili tamo bolnicu, taj Miroslav, ali sam, sve to Bog povezuje. Bio sam veliki prijatelj sa Miroslavom. Posebno. A i sa doktorom Ocokoljom, Ljubomir Ocokoljić. Međutim, on je tada dežurao. Tako sa, ja, kako da kažem. Znači, on, kad je on prišao da me pregleda tamo, međutim, on je pregledao, sve pregled izvršio i kazao, lepo, Radovan nije, prijatelj, Radovan nije za šok sobu, Radovan je za kapelu. Međutim, taj Miroslav i ta moja supruga, molili, kumili, primi ga u svog sobu, pa bez obreza za kapelu. A on je rekao, pa kaže, za ljubav vašu ću da ga prihvatim, ali čovjek je mrtav. I on je smijel, ja sam ležao gore 3 dana. Drugi dan ta calja, vrijeme se zvala, došla je da vidiš šta dalje. I molila doktora Ljubomira Ocokoljića da me stera za Beograd. Međutim, on joj kazao,
sestra Mila, ja držim mrtvog čovjeka u šok sobi, to je van pameti. I još da ga pakujem da teram mrtvog čovjeka za Beograd. To je znači, sve bi ja učinio što mogu, ali čovjek mrtav, ja nisam kriv što je mrtav. Šta nemaš, spremaj i ja ću ga držati još možda jedan dan, dva i ja moram da ga terati u kapelu. Međutim, šta se desi? Treći dan u stvari, negdje oko dva sata. I iđu, treći dan iđete, opet žena došla i pitala šta je, ama mrtav je sestra Mila, čovjek je mrtav i nema od njega ništa. Nego da vidimo kada će da u kapelu. Međutim, šta se desi? Ja u dva sata otvaram oči. Dotle znam nebesko sve, a za mesko nemam pojma ni o čemu. Samo znam za gdje sam ležao u stvari. Kad sam ja progledao, ali nisam mogao dan, dva, tri, valjda nisam mogao da govorim. A sve sam razumio i vidim i čujem, ali ne mogu da govorim. Usta se ne otvaraju uopšte. I mene dolazi ovaj... Kad sam ja progledao, ta sestra, koja to ranije bilo samo jedan krevet i znaš, tu sestra na fotelji sedi i čuva bolesnika. Međutim, kad sam ja progledao, ona je samo izađe i ode. Dolaze posle grupa lekara, kao konzivnik, sad znam. Pogledaju tamo, ja živ, ali govora nema. Oni pričaju, mene pitaju ovo, ja razumem, vidim, ali ja njima ramenima odgovaram, a ne, ovako nema pojma da odgovorim, znači ne mogu da otvorim usta. I kada je bilo, onaj više, jes ovo, a ne, taj doktor Jakub Verujić, ja to sam veliki prijatelj sa njim bio, on kaže, ljudi, da se razumijemo, ko mu je uzeo dušu, on mu je vratio. Koji lek sada da mi dadu, da me što pre oporavljaju? I onda ustanoviše taj grupa lekara, taj lek da mu se dadne. Ali pod hitno lek da dobije, a posle nazove ovoga neuropsihijatra neka ga pogleda. Međutim, šta se desi? Ona me letelek ne dade, nego nazove neuropsihijatra, da ga dobije pregleda. Pa neki Pero Čantak, možete li znao, on je nažalost upokojio se, on je dežurao. I on došao i sad, kako uviđe, normalno u šok sobu, o, gdje si komšija, šta je s tobom, što tu ležiš? Ja znam, čujem, vidim, ali ne mogu da otvorim usta, vičem njemu ramenima to. A on kaže, sestri, pa ne može čovjek da govori, ali ja znam šta je u pitanju. Uvati on skidio na karton, tablicom ovamo sa kreveta, i pogleda ovako, ja gledam. O, kaže majka mu stara, šta se dešava? A ona pita doktora, šta je doktor u pitanju? Ovaj lek da ste njemu dala, znači mi ga ubijamo, ko mu je uzeo dušu, on me vratio, a mi njemu dušu nismo dali, ne možemo da vratimo. Znači ubili bi ga i on bi otišao u smonicu, ovim rečima nju kaže. Ja sad on njega pita, doktore, sad dolazi, on je njihovo tamo doktor, ovo je bilo ovako ili onako i to sve. Međutim, on je taj lek, ja gledam šta radi, napravi putaču i napravi njegov lek da ga dadne. On je otišao. U tom malo prošlo dolazi ta grupa lekara i sad kako otvara vrat, ulazi kod mene tamo, sestra Oru, je li dobio lek, ovaj pacijent lek, ona zaustavlja kaže da nije, on se na nju izdere, sram te bilo, jer tako se gledaju ovaj bolesnici, ona uvati mu tablu vamo sa kreveta i ovako pred doktora. A vidi vamo, šta je kaže ovo? To je Petar Čantrak, kazao da bi ovaj lekovi čovjeka, bolesnika ubili, a ovaj lek da ga oporavljati. Posle toga, međutim, oni se složili sa tim. Ali da su oni, da sam da mi dao lek, ko te pita, ti se slaži. E sad, ja sam sam sebe pravio pitanje. I ja sam sa doktorom osobom pričao. Šta se tu sad dešava? A on je bio Ivan Verujić. Ja ću rekao doktor reći šta je u pitanju, a vi potvrdite da sam na pravom putu ili laž. Kaže, važi. Ja začunjam da je đavo uspio da pomnaži mozak svima, bez obzira koliko je njih bilo, a Bog je otvorio oči ovome lekaru pa me spasio. Kaže, pusti mi ruku ovako, 100% su pravo. I kada vam se vratio govor, kako ste se oporavili? Pa posle sam imao, od tada sam ja imao problem sa želucom. Znači, ja sam taj bol osjetio, kad sam osjetio taj bol, ali nisam znao gdje šta će da bude.
Međutim, kad sam ja to izdržao sve to, tada ja imam problem sa želucom i sad ja sad sama pričam sve. Imam bol, ali nije opasan bol. Ali kad dođe, neka mi dođe bol ogroman i ja padam. Bez dobra gdje sam. Znači gubim svijest i padam. Jedno vrijeme to me drži i kad popusti ja idem dalje. Međutim, šta se tu dešava? Ja sam došao da izađem u Slatini iz autobusa, međutim mene se muka svalila i ja sam onako sa autobusa pravo na asfalt. I ovo normalno se razbijem i sanitet dođe hitna u bolnicu, pregledali me tamo, neke lekove mi dali, sve to, vraća me kući, sanitet vrati kući. Međutim, kad je to sve se desilo, odu na kontrolu, mene doktorka kaže, šta biva s tobom, ja pričam. Ja od jakog bola ovdje, želučanog bola, ne odavde dosjetim, ne odavde osjetim, onda je gubim svijest. A ona mene kaže ovako, sve to možemo mi da pričamo, tebe nije mozak u redu. Ovim rečima. Ja njoj kad doktor, kad mene mozak stopu su redu. A kako ti znaš? Pa osjećam da bol odavde dolazi. Ma nisi ti u pravu. Ja sam u pravu. Doktor, kad ti jesi doktor, ali ja znam šta osjetim. Na kraju daću ja tebe da snimiš ti na skreneru mozak i tamo još posle drugoj pregledne neke pištipatke nabije po glavi tamo. 100% zdrav mozak i sa skenera i zdrav mozak vam. Ja njoj donosim i ona gleda ono šta je ovo. Ti si 100% prava, ja sam mislim 100% prava. Znači ti moraš želu da lečiš. E sad ja se lečim kroz godine, od prve godine pa do danas. Sve to biva. E sad, niko da nađe šta je u pitanju tačno, ne može, sad jedna mi kaže da je u pitanju doktorka, kad sam bio zadnji put sad na kontroli, da se mene, da ja imam problem sa crijevima, ne funkcionišu nego se grče, kad se malo grče, ti imaš mali bol, kad se grče veliko, dolazi do vezivanja crijeva i ti padaš u nesvijest. Dok se ceva ne odreše, ti ležiš, kad se ceva odreše, ti normalno ideš. Htio bih još malo popričamo o iskustvu same te smrti. Jeste se kad pitali šta vam je uopšte donelo taj osjećaj? Jeste bili sve ono naknadno, da kažem, svjesni da je, ono što se kaže, moglo da vas nema više, barem ovdje u fizičkom smislu? Sve sam ja za tije tri dana. Ja sam, ničega se ja ne sjećam zemaljskoga, ničega uopšte. A ne bih da sjećam sve ono što ima knjige, one što upisuju tamo i to. Naprimjer, ja sam išao kako da ovaj anđeo me vodi. Ja idem, ali to je ovako uzga ta staza, čini mi se da ne može da ramena ni prođu. Međutim, ja idem s jedne i druge strane. S jedne i druge strane ovi nečastivi. Reže na mene na šta rade, se lomi. A on mene anđeo kaže, samo ti ja znam, ne boj se ništa. Ja sam prošao normalno. Sve sam ja vidio i pakao i pakao i raj. E kad sam trebao se vratim u život, to je bilo sljedeći dan, anđeo je odveo jednu crkvu, a crkva je ta samo, znači komplet crkva zlata, ništa drugo. Tu je me doveo i od tada sam se ja povratio treći dan. I sad onda je bio makadan put, nije bio put kao sad, da sad. I mene prave pitanje posta kad sam se osvetio, kako, šta si osjećao, jel treslo u kolima? Nemam ja pojma. Ni da li je tresla, ja to ništa, ja rekao nisam, ja se ne sjećam toga ničega uopšte. A šta mislite, zašto vas je Gospod vratio ipak da nam još poživite ovdje? Sad to Bog zna, to kaže kad su me posjećivalo monaštvo iz prebrženja, posle te smrti, mislim u bolnici me posjetili i mati Akvilina kaže ovako, da je Bog podari za to nebesko iz kretenja, sad je pokojila se. Ona mene kaže ovako, Čika Radona, da ja nešto kažem. Tebe je Bog uzeo dušu. A Bog ti je vratio dušu jer Bog vidio da treba još da budeš među nama ovdje. A to je sve Božije. E sad rekli ste malo pre na početku da vas samo vodenični kamen nije mleo. I sad neko ko ima iskustvo tako malo težeg života, ne malo, malo više težeg života, nekako bude i ljut na život. Sad kad biste vi sad pričali, kao što nama pričate priču, šta biste rekli, kakav je život bio prema vama? Kakav je? Život bio prema vama. Da vam kažem, znači, život sam imao vrlo težak,
ali sam to, kako da kažem, nisam nikad hulio na Boga da kažem, ej Gospode, što si me stvorio, da kad se ovakvim mukama. Bez obzira, sve muke sam potpuno radušno išao, kao da mi sve to teče lepo. Bez obzira kakve su problemi i šta je. Tako da nisam nikad imao, kako da kažem, da sam sebe hulim, da kažem, što me Bog, kao što ljudi radi to, što me Bog stvori kad one se muči. Kad mi je najteže bilo, kao da mi neka mi lareše, sve sam to prevodio, ali normalno odvožio pomoć, odvožio pomoć. A nekako ljudi, opet ono sad, da ubacimo i moment porodice i samog odrastanja, dugo ljudi se sakriva iza toga kao pa moram ja to i to da radim jer imam decu, pa onda rade svašta nešto i ružno, nešto to nije dobro, pod pokroviteljstvom da na time hrane svoju decu. Pa koliko je teže bilo vama da živite, da kažem, hrišćanski i u skladu sa ono što je Evanđelje prepisuje, kada su došla deca i kada porodica traži svoje. I lako je možda vama da jedete koru hleba, ali... Da. Mm-hmm. Da. Pa kako da vam objasnim? Kako bi ja to mogu da objasnim sad? Mene je, kad mi je najteže, bude mi kao da mi je najlepše. Znači, potpuno sve to ja, sve sam ja to preživljavao bez problema ikak. Ja sam, tako je bilo vreme, ja sam otišao u jesen u vojsku, bos. Znači, bos sam otišao u vojsku u jesen kad je padao praktički sneg. Potpuno bos sam otišao u vojsku. U Zablaću je bila opština, oni poslije iz Čačka, vojni osjet, treba da me vrate u Zablaću, da me kupi obuću. Međutim, šta ja znam, oni srećne kako su oni to tamo zavljati. Tako da sam i otišao bos potpuno. Znači, zatim sam sve rekao, znači, bos sam otišao u vojsku u mojih godina. A kakav je posle odnos vaše dece? Koliko je njima bilo teško ili lako približiti crkvu? Pa da vam kažem, ja imam dva braka. Imam brak jedan, prvi i drugi. U stvari brak, radilo je se, kako da kažem, ta bila mi rađinka, imala se jedna stari zemlje. I mene su pre vojske, kao 18 godina, okovali, faktički ne, oženili, okovali me, za ljubav ti se da me stari zemlje. Međutim, ja nisam ja tu osobu mrzio, ali nisam je volio, jer je đavo, nema Boga u sebe i čim čovjek nema Boga u sebe. Onda on zna se koliko on vredi. Ali ja nisam kod imao, ali moram se pristaviti to. Znači ja sam to pristao, posle toga je sve teklo loše. Ja sam otišao dvije godine u vojsci, kad sam došao u vojske, sve crno bez beloga. Tu sam prvo to, do tada je to krenulo posle nezgoda i to sve. Međutim, ja nisam imao kud. Može li drugačije, kad ne može ništa, mi ćemo da razjedemo. Sad tu pored kuće, to mi je stari sin, od nje u stvari. Međutim, normalna stvar, ona neće dete da uzme, ostalo da ja sam dete prihvatio, odgajio. Međutim, sad se to nije dobro odrazilo. Znači, oškolovo ga odgajio, poslao u vojske, dočko iz vojske i dodao mu tu napravi kuću i sve to. Ali je gord. Tu je ta cijela stvar. Hvala Bogu da ovaj mlađi sin, što je sad, on ipak, mi je ipak, on ima, dobar i on, postao mi je snad, njegova supruga, posebno dobro, znači, voze računa, dođu, donesu i to sve. Dok ovaj stari ne popusta. Mm-hmm. Bez obzira sve šta je bilo i kako sad on ne govori ni sa majkom, ne govori nažalost ni sa mnom. A ima dva sina, i on dva sinčića, ima i ova ima dva sinčića, znači četiri unuka. Mm-hmm. I tu su ti, od tada su ti problemi krenuli. Ja sam kukao, ja nisam znao šta sam ja znao, onda idem ja, da odem od kuće, kakav ženitba, odem od kuće i idem za radi za koru, leba, negdje i to je to. Ali gdje sam ja znao što oni kažu, ako ti ne daš da ženi sa njom, izlazi iz kuće i doviđenja. Mm-hmm. E sad ima tu problema, što je opet kažem vera u pitanju. Sve to vera, kako si ti trdu veri, onda nema problema. Ako voli ne vere nemaš, onda znači Bog je ljubav, a normalno je djavo mržnja, pakos. Fino. Ovo kad pričate nekako u dobroj meri podsjeća na priču i o pravednom Jovu koji je blagodario Bogu na svemu. I, da,
I na dobrom i na lošem i na svim tim stvarima koje možda mi ne vidimo tako i mi bi ovako ili onako, ali nije poenta šta mi vidimo i kako bismo mi želeli. Sad snimit ćemo posla i malo smo gledali ovdje raznorazne vaše fotografije, ali ono što je meni značajno, jer sam mnogo voleo Vladiku Atanasija, pa vidim da ste i njega susretali. Ako možete nam ispričati priču o tom čovjeku, kakav je on bio, kada ste ga sreli i... On je položen u Vršcu. Otac mi nam je vozio i sanje zamišljio. Tamo sam to fotografisao tamo, kad je to sve završeno. Međutim, ja sam sa njim, oni neki su, znaš, strog bio, te ovo, te ono, znaš. Međutim, on samo ja kada fotografije, kad mu dane fotografije, koliko ja dugujem, prosječno nisam gledati. A mora malo nešto. Ako baš malo nešto u redu, ali tako sam, tako on je, kako da kažem, on je kao bio strog. Za mene je bio rajska duša. Ko će ovo sad da plati? Ne plaća niko. E, ja nešto magane, ništa, ne mora ti puno magde, znači, od polukopolaganja njegovoga i normalno se znali smo i do smrti. Mene se, kaže da je bio strog, za mene nije bio strog, kada je bio rajska duša. A upoznali ste dosta takvih ljudi, to je sad teško prepričati, evo sad kada kažete, pošto i meni on mnogo mi znači u životu, tu strogost se ne primećuje jer sve preovladava ljubav. Da. Pa ko su još neki autoriteti koje ste sretali, evo tu isto fotografija sa patrijarhom Pavlom, kakve su to duše, opet kako uporedimo, da kažeš karakter. Vladika Atanasije Galam i patrijarh Pavle tiho priča jedva čujno, a opet istu ljubav svedoče. Pa sad ako možete da nam pričate malo o tim ljudima, šta njih čini toliko veliki? Da vam kažem, što se tiče Vladika Atanasija, to je bio rajska duša. Onda Vladik Hrilostom. O Vladici Stefanu da ne govorim. Vladika Stefan, ne, nije samo što sam ja to fotografisao i to sam ja uzeo neke dinja da živim od toga. Mene to ne zanima. Mene je zanimila ljubav Vladike Stefana. Ja sam s Vladikom Stefanom bio kao ja i ti. Znači, nikak, znači kaže čovjek čovjeka ko voli na jeziku. Na jeziku ne se cijeti. A ja sam nije iz srca i duše voleo. Da Vladiku Stefanu ne govorim. Znači dok od lukopolaganja, kad sam počeo fotograf, do njegove smrti ja sam sa njim sarađivao tu. A i ove sve druge, onda kad je menio Vladika Atanasija, kad se upokojio, menio je ga stotina puta, sam bio u Žiči sa njim. Znači ti svi, kako da kažem, za mene svetitelji, bez obzira možda priliko što hoće. Ja sam njih nosio i danas dan, ja njih nosim srću duši i molim se Bogu, ja sam sitan. Da se molim Bogu za njihovo carstvo, ali ja se molim, Bog mi daje tu snagu, da se ja molim za njih, da im Bog dade carstvo nebesko, normalno da su carstvo nebesko, i partija Pavle, i to sve. I onda ja šta ću, kad sam sa Vladikom Stefanom počeo, on kaže, znaš šta je, ti da ćete razivati, da možeš živjeti od ovoj fotografiji, ja to ne znam, borit ćemo se da bude na svom mestu, ali blago mene, da ti pa neki posao nađe ono što Bogu pripada crkvi. Pa supruga, ti dođi na liturgiju sa suprugom, ti fotografiši, a uzmi nešto, krstiće, ikonice, šta bilo, snađi se, pravi, kako gleda, smeje se, pravi, kaže nešto. I onda neki supruga prodaje vamo, ti samo fotografišeš i ti ćeš uvijek biti, nećeš biti gladan, kada to je važno, za drago, za drugo nije ni veze. Jeste. E sad, partijako Pavlo, kad bio sam u Blagoveštenju, snimao sam jedne prilike i u Nevelikoj, u Beogradu, u Sveti Arhanđel, Sabornoj crkvi. Tu sam bio isto sa njim. Onda, kad su pokojio, ja sam skroz od Vračara do Rakovice peške otišao. Znači, skroz sam peške otišao. E sad, ono što bih se pitao, pošto imate pregled različitih vremena, različitih okupacija, različitih bombardovanja, različitih ratova, različitih stvari, različitih ideologija, obećanja političkih, ovakvih i onakvih, o nekakvim promjenama, konstantno se sa televizora viče o nekim promjenama, nekim boljim vremenima. Kakva su vremena u kojima ste vi živjeli i šta ih je činilo, opet to da kažem, već ste rekli,
da ste zahvalni, da ste sve to nosili kako ste nosili, ali koja je jedina egzistinska promjena koju čovjek može da doživi? Ako uzmemo sad celokupno vaše iskustvo i sve što ste sagledali i sve političke partije i sve šta je obećavano, šta je menjano, šta se jedino menjalo? Kako sad ja te objasnim? Znači, je li bilo bolje vrijeme sad ili bilo onda? Kako god vi vidite. Jer nešto, čovjek non stop ne živeći sada sa Bogom, žudi za nekim ili pređašnjim vremenima ili budućim vremenima. Pa onda nekako, slušajući vas, deluje mi da je u svim vremenima bio Bog sa vama i vi sa Bogom i da prosto nije bilo tu pitanje ideologije ove ili one. Vi ste to svedočili i nosili ste. Sad, slava Bogu, eto, ima 500 ljudi na steni koji nose kamenje, ali opet, možda kad nas budu gonili, treba isto tako da blagodarimo Bogu i da budemo zahvalni što imamo priliku da budemo sa Bogom. A opet, da, ne gledajući koja je ideologija u pitanju. Na to mislim. Cijelo vaše iskustvo, eto, pošto su vjerojatno ste slušali razno razne ljude koji su vam nešto obećavali. Da. Kako to da vas nije ponelo, ne znam, da živite u većem stanu, da dobijete bolji posao, da možda bolje se obezbedite, nekako teži čovjek, izvinite sad što ja malo duže pričam, ali prosto da vam pomognem da izgovorite i vi nešto, nekako konstantna je težnja za sigurnošću nekom. Non stop se priča o sigurnošću, evo mi smo sad pričali usput o nekim kreditima, o stanovima, kako vi ste osjećali sigurnost bez da ste bilo šta obezbedili? Valjda, nije valjda, to Bog zna kako. Ja sam sebe pitam. Ja sam se pitam, rekao, znači nije neki kamen, bude neki mlijevo, sve drugo. Kako sam ja to sve izdržao i na koji način, to jedini Bog zna. Mm-hmm. To ja ne mogu da opišem, u stvari. Jer sitan sam ja da bi opisao kako sam ja to izdržao. Ali nikad nisam, i da nikad ne otvorim s Bogom. Znači, Bog jedini je bio mene. I nije verovatno, znači, to što sam uvijek bio s Bogom, je mene Bog dao uvijek snage da sve ja prebrodim. Da li mi je najlepše ili mi je najteže. Da bude ako mi je najteže. A da ga sravnjam i bilo mi je najlepše danas. Sutra je loše. Ma lepo mi je i danas, jako je loše. Znači, svega sam bio, kako da kažem, svaka nezgoda koja me desila, sve sam prebrodio. Kao što kaže, vidi dočeko sam duboko staro, to kaže, 87, 87. Ja sam to sve prebrodio, ali normalno za Bogu zahvaljujući. Da me, nije me nikad vezivalo, kako da kažem, za bogatstvo. Nije me nikad vezivalo, to je, onaj otišao, ja znam, odmah je otišao u partiju, živi 300% bolje od mene, ja nisam otišao u partiju, a nuđeno mi je, njemu nuđeno i prihvatio je mene nuđeno, i mene ja nisam prihvatio. Nikad mi nije to došlo u glavu da kažem. Uvijek kažem, hvala Bogu da sam ja duhovno bogat, a za ostalo, ako kažem, još imam mi oče, da vam nešto kažem. Ja mislim da je bolje čovjek da umre gladan sa Bogom, nego da umre, da bude sjede umre sa djavolom, pa kad ti to postoji u pravu. A jeste imali možda susreta sad nekih ljudi koji su u to vreme hulili na Boga i verovali u tu ideologiju i odbacili sve, a da ih je kasnije, da su prešli u veru i da su osvestili možda svoje neke greške i da su dada pobožni, da nose kolač u crkvu i to, i da možda imaju i potrebu da vam se izvine, na primjer, što su vam se nekad rugali? Pa da vam kažem, ima toga. Ali mali broj, mali je broj, na primjer. Žabe je to ako ti, kako da kažem, ti se vezu ovamo za zemaljsko, ovamo se za Božije. Sad ću premar da slavim, pa ću se ja kao pokajati. Pa ću, ne da slavim sad, pa slavit ću drugi put, ali se, pa se pokaje. Međutim, ima ti slučajeva. Ali to je opet razlika ono između siromaštva i bogataštva. Ako si, kako da kažem, ako si nezadovoljan, onda se vezuješ u ono gdje ima da se šta, da bolje živiš. Ako ti ideš, ja ću dijeti sa Bogom, pa bez obzira da li ću umrijeti gladan ili imati sit, ili neću očekati da živim. Znači, nikad ne, ako to čovjeka ne bude prevariti.
ja ću ovako sad, pa ću posle drugačije. Međutim, Bog neće tako. Ili ćeš da veruješ, pokajanje Bog prima. Ali pokajanje prima Bog opet, ako si ti, kako da kažeš, što kaže Gospod, ako si nekom uzeo 4 dinara, da vratiš 5 i da se pokajaš, da vratiš to. A ja sad, ako sam ja otio partiju, dobro se nafatirao i posle ja otičem se partije, idem, idem pred Boga. Ali međutim, ono što sam ja skinuo s njegove grbače, ne vraćam to nikom. Znači, tu Bog to pokajanje ne prima. Pa eto, tu je brat naš Srećko. Ja bih voleo, ako Bog da na proleće, Srećko, da pokupiš čovjeka da dođe po vas i da uz pomoć svih nas da lagano izađete na isposnicu, da provedete jedan dan sa nama i posle da vas vratite, da vas vratimo, da prosto vidite i sami i možda da napravite neku fotografiju još koju gore sa nama. Mene se čini mi se, opet kažem, ne mislim da tvrdim, jer ja sam što kažu godinama, godine, zdravlje, a samoća, to kad se troje složi i ubija. Ali čini mi se kad bi ja sad rešio da bi ja uspio izađe. Da mi je Bog oprosti, možda ja to ne kažem, ali mene tako dolazi u glavu da bi ja to izdržao. Znam kako izdržao, sve to mi je jasno, ali ja to kako da kažem, tu svetinju ja gledam pred očima, ja vidim, pred očima mi je ta svetinja. Dolazimo mi na proleće po vas i izaćemo, dva, tri momka će bude sa vama, pa polako gore, pa polako dole. Izlazili su, da kažem, nešto mlađi ljudi, ali dosta zdravstveno lošijem stanju od vas. Da, Sveti Sava tu sve. Da. Ja bih vas sad pitao neka 4 standardna pitanja koja sve pitam. Nema tačnih i netačnih odgovora. Kako vama deluju ti neki termini koji su malo opštiji, pa ćete tako i odgovoriti. A prvo se tiče termina slobode. Šta za vas to znači i kako vam to deluje? I ko je po vama slobodan čovjek? Slobodan je čovjek koji je sa Bogom. Taj je čovjek slobodan. Sve van Boga. Možda priča čovjek što hoće, slobodan sam ja. A ako čovjek nije s Bogom, on nije slobodan. Ako je čovjek sa Bogom, on je uvijek slobodan. Bez obzira na probleme, bez obzira na sve to. Znači, samo se čovjek može biti slobodan pred kojima Boga u srcu i duši. A ne na jeziku. Na jeziku je med kada su je. Tu samo srce i dušu kad broje kveže. Tu sloboda ne postoji. Samo bez Boga sloboda nema. Bez obzira. Možda budeš ti na položaju kako moćeš. To je sve žave. Polaže sve žabe ako čovjek nije sa Bogom. Drugo pitanje moje se tiče termina prava i pravde. Šta za vas to znači? Kako vam deluju ti termini? Pravda je nešto što veće od toga nema. Nažalost, pravde danas, prave danas vrlo malo. Kad bi se vratili moji godina sam rođen sa tim ljudima i sadašnja pravda, to je velika razlika. Ogromna razlika sadašnja pravda i ondašnja pravda. Onda je bilo, mojih godina kad su rođeni, to je bila pravda. Nema reze kare, međutim, sad te pravde nema ošto. Ima je, ali mali broj. Vrlo mali broj. Fino. Treće moje pitanje se tiče termina herojstva i junaštva. Šta za vas to znači i ko su po vama heroji ili junaci današnjice ili vašeg vremena, koga biste vi izdvojili? Šta za vas znači biti heroj ili junak? Čovjek može da bude neki heroj ako je sa Bogom opet. Znači on je onda i čist heroj. Inače ovako, ako je heroj, kao da kažem ja sam ja i to, tu herojstva nema. To je opet Božji dar. Ako si sa Bogom, ti si najveći heroj. Ako nisi sa Bogom, žabe je to herojstvo. I što kaže Gospod, može čovjek da radi šta hoće, ne može da se hoće. To me je taj problem. Radovani, moje posljednje pitanje se tiče termina sreće ili radosti. Koji više voli termin, šta za vas znači radost ili sreća? Radost ili? Ili sreća, koji termin više voli? Radost ili sreća? Ja mislim da je radost nešto najveće. Ako si radosan, onda si sa Bogom i onda imaš i sreću. Bez obzira kakav ti je život, on ti je
ima, to je sretan život ako si sa Bogom. Ako nisi sa Bogom, onda je opet u žabi. Sve to u Božjim rukama. Znači, čovjek ako ima Boga, ima ljubav, on ima Boga. Ako nema ljubavi u sebe, mora da ima gordost. Onda je normalna stvar, kome služi? Služi djavolu. Jedan sveštenik mi je u odgovor na to pitanje, mislim da će vam se dopasti, rekao da je radost zapovest, jer nama Evanđelje poručuje radujte se. Znači, nema mi tu puno ni opcija da biramo da li ćemo da se radujemo ili nećemo se radujemo ako smo sa Bogom. Da. Moramo kroz radost da svedočimo. Tako da, Radovane, ja vam se zahvaljujem što ste nas danas primili u svoj dom. Eto, ja sam siguran da ćemo se radovati u ispoci Svetog Save na proleće. Vama Bog nek da zdravlje i vitalnost. Vi pomalo šetajte ovdje, ipak mora malo da se trenira. Hvala Bogu prvo i Svetom Savi i vama. Ja ne mogu, ja ovaj današnji dan ucrtavam u srcu i ja ću taj današnji dan odneti sa mnom kada pođem u onaj svet. Ja ne mogu, ne bi ja mogao, nemam ni snage da objasnim. Da objasnim tako, da sam ja ovako nešto živo, ja to... Znači, evo, ali sam, eto šta je Bog uradio. Znači, bio sam njemu veran celoga života i on je naredio, znači, da vi dođete u moju kuću, da ovako nešto budeš, što ja to ne bi mogao da opišem. Nema para, nema ničega šta možda da pričam. Znači, Bog je veliki, ja da se vama zahvalim od srca i od duše, ali kažem, eto, znači, da sam ja pokleknuo, da sam otišao za carstvo, ne, za Maljsko, da sam otišao tamo, ko zna šta bi sa mnom bilo, gdje bi ja danas bio. A evo šta sam ja doživio, šta je Bog uradio, da znači, svako dobro koje Bog uradi, Bog ti to uzvraća. Druga je stvar što ljudi to ne vide i to sve. Prima radi, sam ja slučaj pričati neću. Otišao komšija, došao da mu freziram jagode. Međutim, ja imam onaj frezer, ne na Goldonac, kao Goldonac s točkovima, nego na frezeru. On voliko možda frezira. I zato je komšija me pozvao da ja to završim, njemu jagode. Ja sam to njemu završio. Međutim, on sad više jagode ima pali loze i direcioni. I ja, da ne bi on čovjek kopao, taj komšija, jako dobar čovjek, da ne bi on to kopao, mene lakše frezerom da pređe. I ja sam ubacio rikvec da idem nazad pa da puštim. Međutim, ja sam nisam obazirao da ću da pozadi tamo gađam u direk. I ja idem i direktno gađam leđima direk. I sad normalno, ne bi me prvi da vozim je to. Ugasiš ga, ja to normalno sam izgubio, frezer je obalio me i onda redom. Ovu novu nogu, kopa, na koja sila, kopa redom, dolazi ovdje i to sve zove što je ožiljci. Ovdje se zakopo i bače mesa od koske izvadio skroz i vam samo na koži boravi. Međutim, on se okrenuo ovako, znači ovdje kopa i to. I došlo je kraj frezera ovdje. Samo da je još voliko okrenuo, treba je znači. Međutim, frezer se ugasio. I sad ja u onoj muci dolazi posle taj komšija da vidi mašina ne radi, šta je, da je malo da doručkujemo. Ne radim, on leti otud, ja ležim od frezera. I mene je došlo u glavu da je taj frezer ugasio, da je on ugasio. Međutim, ja sad dolazim te. Posle normalno otkrivene. Znači da nije za voliko, ko je uradio? To niko nije mogu da Bogu je kazao lepo, dotle si đavo si radio, ali ovo dalje neće. I ugasio se tako, ja ležim, ovo ukopano, motik ukopano meso, ovdje frezer, vrh frezera leži, kad je došao taj komšija. Onda opet jedan slučaj, samo ne treba zamarati, bili smo u crkvi, jer je ja i sin, ovaj mlađi sam u čačku. I među tim motorom smo išli, on je vozio, ja sam bio suvozač. I bili smo u crkvi, pođemo normalno pored crkve prema Zavlaću, put je pored reke. I sad dolazi lakat, pravo sve, ali dolazi na lakat put, pa ide pored reke. Ja kažem, sine, smanjuj brzinu, smanjuj gas. Kažem, sve sam je uradio. On je smanjio gas, nego dodao gas i nije prebacio, mjesto prebacio drugu, on prebacio četvrtu. I direktno u reku. A sad s ove strane vamo, obala, nema drveća, ali dole, drveće je voliko stablo. I direktno ako ideš, znači gađaš direktno prednji točak i ovo dvece mrtvi. Međutim, kad je puklo to, kad sam i upalio rijeku dole, sa mene krv lije po licu, ja pitam sina, kako si? Kaže, dobro sam. Ja pogledam, sedimo na motoru. Motor okrenut prema crkvi.
prednji, a ne prema Zablaću. Ko to može uraditi? Koja je sila mogla da uradi, da uzme, da obrne nas dvojicu sa na motoru i da mu je zagađimo drvo, da mi budemo prema crkvi ponovo. No došlo je komši i onda čule da je puklo nešto, izbacili smo motor nekako od reke, mi smo upalili motor i komo dobe sam krva bio, kupine bile. I mi direktno dođemo kući, zdravi i veseli, nije povređen motor ništa. I mene sad ljudi kažu, pa gdje si ti vidio Boga? Pa ja te ga vidio, tu si ga vidio. Tu si ga vidio. Tako da mnogo je, đavo sletke čovjeku pravi, ali hvala milome Bogu, ko je sa Bogom? Njega Bog spasava i cuga. Malo koji on je tu gdje. Slavu Bogu, Radovane, hvala vam puno i vidimo se na proleće opet. E, dobro. Daj, gdje nešto je pojedete. Ima...